sam kume, ja sam. Zaboga, kume, gdje si do sad? Čekao sam u palanci. Poruku od Miloša. Što će s tobom volka te vabije? Zorom ćemo krenuti kroz Šumadiju. Oni će joj da te prate. Nek vidi naroda, nisi sam. Hvala ti Bože. Dosta sam i čani u ovom grmu. Mora da mi je da se dohvatim rudnika i vidim 52. oko sebe. Da bi se nikog bojao osim Boga. Ali mi šta kaže Miloš? A još ne znam kum. Anta Protić nikako da se vrati iz Beograda. Ali svejedno, mi sutra krećemo pa što Bog da. Poručio sam Dikiću iz Banje i Krstoviću iz Bukovika da okupe svoj dana sačekaju. Kume, znam u pedalj mesto dakle ću vidjeti moju Topolu. Otkad je nisam video. Zovi momke kume da se oni prihvate. Neka ih zlu ne trebalo. Ne daj Bože da banu Turci. Pa kakvi Turci? Kad su Turci šumom išli kroz Srbiju? I tako kažem ti, Miloš se ne javlja. Tako. Ja i ovako od njega ništa ne tražim. A on, ako bi poradio šta protiv mene, to može biti samo njemu na sramotu. Tako je, gospoda. Batalite to, gospodaru. U Srbiji sada nema gospodara. Miloša zovu gospodaru. A on se klanja beogradskom paši i ljubi mu skute. Koji je to gospodar? Marašlija sebe zove gospodarom, a bez Miloša ne može ni da mrdne, ni da prdne. Tak je to gospodar. Vi mene zovete gospodar. Ja se vučem od grma do grma. Javljam se samo kada zađe sunce. A jesam ja gospodar. Ne mogu. Steglo me nešto u grlu. Što ti je vlaša smucaš ovuda? Bog s tobom, vrate, kud bi ja od svoga trla? Sikter, more, da te više ne vidim.